I završit ću sa izjavom Sa'ida ibn Musejiba. Rahimahullahu ta'ala. Kaže, napisali su mi neki od ashaba oporuku. Kaže, evo ti. Od ashaba. Znači, ashabi koji su pekli svoju medresu islama pred Allahovim poslanikom, alejhi salatu vesselam, napisali mu na oporici, kaže, ketebe ilaye ba'du ihwani min ashabi rasulillah. Allahu ekber. Kaže, napisali su me neki od moje braće u islamu od ashaba Allahov poslanika. Kaže, en da emra ahike ala ahsanihi. Kaže, kad vidiš da neki tvoj brat nešto uradi, tvoj brat musliman, kaže, to što je uradio, kaže, hajde, kaže, razmišljaj da je to nešto najbolje što on može da uradi. I razmišljaj da je to, da u to ima hajra. Ma lem jetike ma yughilluk. Osim ako nešto stvarno dođe da vidiš da je jasno šer. Znaš. Kažeš u sebi, mar, kak je ovo, ovo nema šanse da može da prođe. Ali ako išta ima, da možeš da bratu muslimanu nađeš opravdanje za njegov neki gest. Došao brat i nekomu nešto rekao, ma daj, kaže, kaže. O, vidi ga, vidi, opo, vidi onoga hlaka, onoga osmijeha, ono nešto teblik džema, pogledaj što se izda. Brate, hajde ovako razmišlja. Pa brat pospan. Pa bratu prije 5 minuta neko, došao mu neki poziv, neko mu rekao da je u nekom velikom belaju. Pa možda mu je neko preselio. Pa možda je ovo, pa daj malo razraditi tog čovjeka u svojim istima. Kaže, وَلَا تَظُنَّنَّ بِكَلِمَةٍ خَرَجَتْ مِنْ اِمْرِئٍ مُسْلِمٍ شَرَّا وَأَنْتَ تَجِدُ لَهَا فِي الْخَيْرِ مَحْمَلَا. I nemoj niti jednu riječ koju izusti musliman smatrati zlom i šerrom, ako ikako možeš da nađeš opravdanja u hajru za tu riječ. Ikako. Znači, sve svoje sposobnosti koje imaš umne, usredi na to da nađeš bratu muslimanu izlaz zbog onoga što je, što je nešto čudno rekao. Brat je nešto napisao, može se dvosmisleno razumjeti. Tebi je vađib odmah obaveza. Tako se može razumjeti da je to neko zlo i može se razumjeti da je hajr. Odmah ti je obaveza da misliš da je to hajr. Ko ti je dao za pravo da misliš o muslimanu loše? Znači, daj, brate, muslimanu oduška. Pa kaže, kakvi ja korist imam od toga? Pa imaš, brate moje, neće ti se onda tvoja prsa napuniti zlobom prema muslimanu. A prsa koja su puna zlobe, to su prsa koja ne mogu da spavaju noću. Ovako oči, ovolike. Kaže, spavaš li? Kaže, gledam kapke iznutra. Ma ne može onda zaspio. Dok njemu Mohamed prođe kroz ovo, dok Ahmed, dok Enis, dok onaj, dok... šta uradim? Kaže, ne vidim te da klanjaš puno našeg namaza. Ni te vidim, kaže, da se nešto drugačije od nas. Kaže, zašto te Allah poslanik spomenuo? Kaže, vallaj, ne znam, kaže, neko djelo, kaže, posebno da ja nešto radim. Kaže, osim što kad legnim da spavam, kaže, ne nosim u svome srcu zlobeni prema jednom muslimanu. E, kaj to je? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بارك الله فيكم